Šta će se dogoditi 21.12.2012? Jedni kažu ništa, bit će to još jedan običan dan. Drugi kažu da će tog dana nestati svet kakav znamo. Prema nekim istraživanjima, čak 10% stanovništva planete veruju u proročanstvo Maja da će tog dana biti smak sveta. O našem sueverju i lakoverju za TV mrežu priča Adama Santovca. Ladies and gentlemen, we interrupt this program to bring you a special news bulletin. Just 10 minutes ago, we were receiving reports from the Mount Jennings Observatory that they discovered several explosions occurring on the planet Mars. But I am Ovako počinje jednočasovna radio drama Rat svetova, koji je 1938. godine izveo legendarni američki glumac Orson Welles i uverio milione slušalaca da Zemlju napadaju vanzemaljci s Marsa. Te večeri policijske stanice u Americi bile su zasute pozivima. Ljudi su počeli masovno da napuštaju kuće. Kad biste sad nešto napravili slično, verovatno niko ne bi reagovao jer su vanzemaljci potpuno potrošena tema. Sad kad bi pravi vanzemaljci došli, verovatno niko ne bi poverovao da je neka invazija u toku. Ako se tema o vanzemaljcima istrošila, ona o nestanku sveta još uvek nije. Ovih dana mediji se utrkuju da nas na najrazličitije načine podsete da nam sa krajem godine dolazi kraj, to jest smak sveta. Iako više puta najavljivan, najnoviji smak sveta opravdava se krajem računanja vremena drevnih Maja. Negde se stvorio jedan urbani mit o tome da će se onog dana kad se završi taj dugi ciklus u kalendaru Maja, da će tog dana biti i kraj sveta, što naravno nema nikakvog ni naučnog, a s druge strane ni humanističkog, ni filozofskog, ni bilo kog drugog osnova da se može predskazati ili predvideti da bi se tog dana išta drugačije moglo dogoditi od bilo kog drugog dana u godini. Šta je zaista specifično u računanju vremena Maja? Prvo, to što su brojali samo dane. Meseci, godine i sati nisu postojali u toj drevnoj civilizaciji. Broj 13 i 4 nule su Maja odredile kao poslednji u ciklusu. Slično kao što po našem računanju vremena broj 365 označava poslednji dan u ciklusu jedne kalendarske godine. Kao što počnete da brojite 1. januar kad dođe 31. decembar, oni bi počeli sa novim ciklusom. Dakle, kao što smo nakon minus prve godine pre nove ere prešli na prvu godinu nove ere, tako bi oni nastavili brojanje u nekom novom ciklusu. Ono što je sigurno je da nigde u majanskoj kulturi ne postoji ideja da tog dana dolazi do apokalipse. I sagovornici naše ankete misle da se neće dogoditi ništa posebno. To sad ispade medijska kampanja velika. Kakav smak sveta, to je kraj jedne epohe, računali su kalendar dotle i tačka. Kakav smak sveta, to neće biti, to je neki više ovako za novine i tako za ove koji hvataju senzacije. Ja sam čitala da to je kraj njihove jedne ere, a nije kraj sveta. Budite bezbrisni. Bilo je 12.12.2012. 12.12. i ništa se nije dogodilo, tako da ništa, dočekat ćemo mi i novu godinu i Božić i sve ostalo. Umesto za strah i paniku stiče se utisak da je predstojeći smak sveta samo povod za čuđenje i smeh. Internet društvene mreže su pune šaljivih komentara, poput onih koji pitaju da li se smak sveta dočekuje po julijanskom ili gregorijanskom kalendaru. Vidio sam nešto još luđe, kao neku vrstu lokalnog apendiksa. Dakle, čuo sam da postoje ljudi koji veruju da postoji način da se spaseš od smaka sveta, a to je da odeš na rtanje. Mislim, to je, kako da kažem, to je već onaj trenutak kada obično ludilo dobije svoju ekstenziju i postane jedna stvar koja je zapravo, tako reći, jedno umetničko delo na sebe. Pazi, verovati u smak sveta nije ti dovoljno, nego još misliš da od smaka sveta može da se spasiš baš na rtnju. Zašto na rtnju, a ne na Kopaoniku ili na Fruškoj gori, gde bi se ja, recimo, lično radije spasavao, to sam Bog zna. O srpskoj mističnoj planini izveštavaju i strani mediji. Oni koji traže spas na rtnju veruju da se pod planinom krije piramida koja bi u trenutku apokalipse trebalo da stvori zaštitno polje i spase sve na njoj. Kako kažu na rtnju, apokaliptičnih turista ima, pa su svi smešteni kapaciteti za 21. i 22. decembar rasprodati. Hvala za Austrije. Za Austrije je bilo par porodica i ovo iz naših krajeva, Kragujevac, Niš, Beograd. Tražili su da sklone kuće ljubimce i tako da dovedu neku stariju svoju osobu. Pretpostavljam da je to ciljano na tu priču kao navodno svakog.
Koliko možemo biti lakoverni, još bolje je pokazao slučaj totalnog pomračenja sunca 1999. godine. Bilo je nečega strašno nadrealnog i zlokobnog u tome kako je ljude lako moguće izmanipulisati i kako ih je lako moguće naterati da poveruju doslovno u bilo šta. To jest, u bilo šta osim u istinu. Većina ljudi je taj 11. avgust provela postupajući po saopštenju medija. Pojavu koja je bezbedno mogla da se posmatra iz dvorišta, narod je posmatrao na televiziji. Pošto sam na mestu koji ima dobar pregled i gledao sam moju ulicu koja je jedna široka, relativno prometna ulica, nije bilo doslovno nikoga jedno 5-6 minuta, što čak ni usred noći inače se ne dešava. Dakle, niko nije prošao, ni jedan automobil, ni gradski autobus, ni jedan pešak. Ništa, ništa, ništa. Kao da je grad umro. Čini se da će ovog petka, za kada je najavljen smak sveta, malo naših ljudi promeniti svakodnevni život. Čak je i najveća žurka Kraj sveta, planirana za sudnji dan u Beogradskoj areni, otkazana. U ostatku sveta, takozvano majansko proročanstvo će, sudeći po ponudi, ipak biti dobar izvor zarade. Svaki deseti građanin i građanka SAD-a, umjesto da dekoriše kuću i kupuje poklone za Božić, sprema se za sudnji dan. Među njima naravno ima i ekstremnih primjera koji kupuju zalihe hrane i pića, vatreno i hladno oružje, gas maske i pilule protiv radijacije. U Las Vegasu je moguće rezervisati apokaliptično venčanje. U Kansasu, na primjer, jedan restoran koji je u rudniku nekih oko 200 metara ispod zemlje organizuje posebnu večeru i garantuje da prvih 200 ljudi koji rezervišu svečanu večeru će preživeti. Na kraju, koliko je tema o smaku sveta intrigantna, govori i to da je fizičar Isaac Newton pokušavao da izračuna dan kada će civilizacije da se uruše. Ako je verovati Newtonovoj računici, možemo se privremeno opustiti. Smak sveta nas čeka tek 2060. godine.